bitno je reći da se neke stvari se relativizuju, neke stvari dobiju drugačiji istorijski kontekst. Izvuku se i onda se predstavi recimo da je taj kult reprezentacije dolazi iz nekog uslovno rečeno amaterskog odnosa koji smo imali prema košarci. Znači prvo ja bih volao sad iskoristim priliku da razjasnim te stvari da se već te 90. godine igrače koje sam pomenuo, znači od Dražena Petrovića, Kukuča, Paspalja, Divca, igrali su za najveći novac mogući koji se tada dobio. Oni su bili jedan od najplaćenijih sportista u Evropi. Taj novac sada se ne zarađuje u košarci. Mislim da prvo tu mistifikaciju razbijemo, da to nije bio amaterizam, nego su ti ljudi zasluženo, apsolutno zarađivali ogromne količine novca. Da atletski, to se može testovima uporediti, nismo bili ni malo inferiorni odnosno na sve generacije koje kasnije dolaze. Znači, ta već fizička, tako da ne nazovem, košarka je već se igrala. I treća stvar je bila da su oni bili jedna homogena sredina. Sad ja sam bio mali deo od svega toga, ali Duda Ivković je bio apsolutni autoritet, Savez je bio institucija apsolutnog autoriteta. Sve su to bili neophodni sastojci. Naravno, taj autoritet trenera koji, ja mislim, naravno, da i do danas Dušan Ivković nije izgubio, ali čini mi se da se čitava atmosfera oko reprezentacije promenila. To jednostavno više ne postoji. Ne pričam ja o prijateljstvima i druženjima van terena. Ne mistifikujem ja ništa ovde, da se razumemo. Nismo mi bili veliki prijatelji van terena, bili smo među sobom, kao svuda, u svakoj sredini. Neko se družio s nekim, neko je bio prijatelj, neko nije. Ali u svakom slučaju postala je jedna pozitivna atmosfera i apsolutna koncentrisanost na uspeh. Nazovimo je motivacija, toga više nema. Mi smo imali neki zalog prošlosti. Mi smo ono što je jedan naš pisac lepo rekao, hteli da budemo prvo potomci, pa onda preci. Znači, mi smo hteli da prevaziđemo ispred nas one generacije koje su osvojili olimpijsko zlato u Moskvi, pa smo onda imali neke, postavili sebi stepenik i uvek je postojao neki dodatni motiv. Tako da, ja mislim da prvi put kada je neko iz Saveza okrenuo telefonom i pozvao nekog našeg igrača, pričamo o sadašnjim vremenima, da li hoće ili neće da igra za reprezentaciju, da se čitav sistem uruši.